Dobroveče. Moje ime je Marko Stepanović. Omiljena fraza naših građana na društvenim mrežama kada dođu praznici je srećno svima koji slave. E tako ja večeras čestitam Novu godinu svima koji su je proslavili 31. decembra u ponoć. Onima koji slave 7. i 13. januara ću tek čestitati u narednim emisijama. A vi koji ništa ne slavite, ne zamerite na ovom uvodu. Kakva god da je bila 2017. ona je iza nas. Ali izazovi koji nas očekuju izgleda neće biti manje uzbudljivi od onih koje smo već preživeli. Pred nama je još jedna godina izbora. Verovatno smo već i zaboravili u kojoj godini ih nije bilo. Najavljuju se rešavanja nekih ključnih pitanja i velike društvene promene. Ali ako izađete na ulicu i porazgovarate sa ljudima, većina će vam reći da ne očekuju skoro ništa novo u odnosu na prethodnih nekoliko godina. O ishodima koja nam je već odnela 2017. godina, kao i o očekivanjima koje nam donosi 2018. večeras govore moje drage kolege, novinari, urednici istraživačke mreže BIRN i dnevnog lista Danas, Draža Petrović i Sloba Georgijev. Vreme je za razotkrivanje. Dobro veče, dobrodošli ljudi, sreća vam Nova godina i vama i vašim porodicama. Kako uopšte doživljavate taj praznik? To, jel, slavite ili jedva čekate da prođe to ruska pečenje, sarma? Pa dobro, Nova godina je normalan praznik, rekao bih, za sve ljude u svetu, tako da i mi ovde normalno proslavljamo ko kako može i ko kako ume. Dobro je da barem taj datum nekako slavimo sa ostatkom sveta, rekao bih, pošto malo smo sa tim Božićem preskočili, pa sad kad ovi ceo svet neki Božić slavi, mi kao još radimo ili ne znam šta se ovde dešava, tako da to je mali problem. Ali eto, ovo nekako, taj 31. smo usvojili, kao, stvarno je 31. kao i svuda u svetu, pa i nama je, pa smo i, ja mislim, tu Novu godinu dočekali kako treba, i zajedno sa celim svetom, što nije loše. Ima tu nekih ljudi koji kažu ne mogu tu Novu godinu, pa to se jede mnogo, pa se pije, pa onda ti skijaški skokovi, pa ova Bečka, filharmonija, koncert, sve mi je to muka, jedva čekam da sve prođe, pa da se nastavi ovaj regularan život. Pa da, to su neki ono baksuzi. Ja volim Novu godinu, lepa je atmosfera. Mislim, bez obziva, i Okićen je grad. Mislim, Okićen je već dva meseca, koliko, ali... Tako je, spremali smo se. Mislim, volim ja tu novogodišnju atmosferu, zato što prosto malo se i opustiš i mi novinari koji inače radimo za sve praznike koji postoje za Novu godinu, imamo bar 2-3 dana, posebno mi u dnevnim novinama imamo malo vremena da danemo dušom i da ono, bar ne ove godine, recimo 3 dana smo mogli da danemo dušom. Već 4. dana smo počeli da pravimo novine za nekog, ja ne znam u sve, ko čita novine ovih dana, kada je i mrtva sezona i politička, tu imate povremeno neku sporadičnu izjavu nekog političara. Mi smo baš jutros na kolegijumu zaključili da na onim najavama koje se čitaju svakog jutra na kolegijumu, gde postoje događaji koji se dešavaju tog dana, pa od ujutru do uveče, iz raznih sektora, ima dva događaja, to neka leva događaja, neko otvaranje nekog nečega. Mislim, toliko je bitno da nisam ni zapamtio. Prosto je nekako mrtva sezona za nas, novinare koji smo stalno u nekom spidu cijele godine i meni se zato i sviđa Nova godina. A ti što ne vole, rekao sam, to su neki namećari. Neki specijalni slučajevi. Šta vam je najjači utisak, kako je to nekad govorila Olja Bećković u neka druga vremena dok je ta emisija poslala, šta vam je najjači utisak bio u 2017. Lični ili neki politički? Ajmo prvo politički. Pa dobro, najjači utisak je ta promena koja se desila, preseljenje naravno Vučića iz Nemanjine na Andriće venac. Znači, to je najznačajniji politički događaj. Rekao bi, to je jedan. Drugi značajan događaj po meni je vraćanje Đilasa u politiku, što možda dugoročno može da donese neku promenu u političkom životu Srbije. Vidjet ćemo da će to da se desi već u ovoj 2018. godini. To su mi nekako
u ovom našem lokalnom ambijentu, u srpskom, dva najznačajnija događaja, zato što od njih će možda se nešto dalje dešavati. Dakle, uticaće na stvari koje će se dešavati 2018. i 2019. i tako dalje. Dakle, ako pogledamo dakle, celokupnu scenu, dakle, Vučić se instalirao na mesto predsjednika, obezbedio je sebi sigurnih 5 godina mandata, bez obzira što on kaže da će da se povuče, ne znam, za 2 godine. Tako da to je sad jedna, rekao bih, konstanta i nova realnost. A ovo drugo, dakle, Đilas je malo uzburkao tu scenu, učmalu malo, rekao bih, opozicionu, pa ćemo vidjeti dok li će to da traje. Dražo, što se tebe tiče, šta je tvoj najjači utisak? Možda to što je Ana Brnabić postala premijerka, evo Sloba je to propustio da kaže, a imali smo i to, dakle, novu premijerku, nove ekspoze, vlada je delimično izmenjena, ne možemo baš reći da je skroz nova, ali svakako je počela sa radom tamo negde kad to beše, maj mesec, je li tako? Pa svakako, da. Jun. Svakako, kad bi hronološki išli, najjači utisak je to zaokruživanje Vučićeve vlasti tako što je on postao predsjednik, pa onda posle toga su seli oni protesti protiv diktature, koji su isto jedan bitan događaj koji je bio duše kratkotrajan i pokazuje da postoji neka energija da se protestuje, ali ta energija je kratkotrajna, odnosno nije na duži štap. Čim su došli, ne znam, Uskrs i drugi praznici koji slede 1. maj, to se rastavilo i ostalo je nekih 20 ljudi da, mislim 20, ima ih jedno 50 u jedno 3-4 frakcije koji su održavali tu neku vatru i sad je više ni ne održavaju. Pa posle toga je Ana Brnabić izabrana za premijerku, pa onda jedan od bitnih događaja, mislim, i oslobađanje Miškovića, jer ako gledamo šta je, kako je, kad je Vučić najviše skočio u rejtingu, to je upravo bilo to hapšenje Miškovića pre, je li ima to je 5 godina ili 4? To je bilo u decembru 2012. I nekako, on je, mislim, i dalje se njemu sudio za tu neko delo koje je ubačeno tokom suđenja, a za to delo koje je bilo to putarska preduzeća, to delo je potpuno srušeno na apelacionom sudu i pokazalo je da je to bila jedna vrsta manipulacije, što bi rekao njegov advokat, kako je on to nazvao, da je to suđenje bilo politički projekat za skok rejtinga Vučića i sama reakcija Vučića posle toga što se, posle toga oslobađajuće presude apelacionog suda, pokazuje da on i dalje hoće da igra na tome, i dalje je Mišković neki arhineprijatelj, i pošto prosto narod voli da vidi kako i bogati plaču. I njegova ta reakcija, evo vam tajkuni pa nek vam vladaju, što je rekao novostima odmah posle toga, ukazuje da će on i dalje da igra na tim nekim zlim silama koje će se vratiti u ovo društvo. I eto, to bi otprilike bili ti događaji koji su meni ostali u pamćenju, bar na prvu loptu. Jel to onda znači da je pravosuđe nezavisno, pošto mogu da donesu odluku evo i za bivšeg ministra Bubala i za Miškovića, a vlast tu ne može ništa osim da im kaže sram vas bilo, kako to sudite, štitite lopove, a ne narod? Bilo je nekoliko zanimljivih odluka koje pravosuđe u prošloj godini, recimo, donelo. Mislim da se godina završila recimo sa jednom vrlo važnom odlukom u Novom Sadu, kojom je Arežina, Sloba Arežina, vraćena na mesto direktora programa RTV-a. Dakle, to je, ljudi su možda zaboravili, prva stvar koju su naprednjaci uradili kada su konačno došli na vlast u Vojvodini, to je da smene rukovodstvo Radio televizije Vojvodine, koja je bila u međuvremenu postala, rekao bih, vrlo pristojna televizija, dosta gledana i ostatku Srbije, ne samo u Novom Sadu i u Vojvodini. Oni su oterali Slobu Arežinu, koji je napravio zapravo taj program, osvežio novim ljudima, novim emisijama. I svi ti ljudi su praktično zajedno svi otišli. I on je poveo postupak protiv toga i sad vidimo taj postupak je završen. Oni sada moraju njega da vrate na mesto direktora programa. Vidjet ćemo da će se to dogoditi, ali ja bih rekao da je to recimo ovako dosta jedna ohrabrujuća presuda i odluka suda. S druge strane, kada govorimo o pravosuđu, koja je glavna u stvari tema ovih svih pristupnih pregovora koje Srbija vodi na putu ka EU, tu ima mnogo, naravno, problema. Poglavlje 23 koje se bavi upravo reformom pravosuđa je samo otvoreno, ništa od važnih stvari u
u tom poglavlju nije urađeno. Kritike koje dolaze iz Brisela na račun ove vlade su najviše u toj oblasti. Videli smo da je i vlada pomerila rokove koje je sebi bila dala za ispunjenje akcionog plana za poglavlje 23. Šta hoću zapravo da pojednostavim, da kažem? Dakle, mnogo ima problema u tom pravosudnom sistemu. Najviše škripi, naravno, u tužilaštvu. Tužilaštvo pokazuje zapravo veliki stepen zavisnosti od vlasti. Sada će neko reći, pa to je uvek tako bilo, ali to mene uopšte ne mislim da je to neki argument, da je to tako bilo i u prošlosti. Ova vlada, kada je došla 2012. godine, kada kažem ova vlada, mislim na Vučića i na Prednjake, oni su rekli da će doneti promene. Oni nisu doneli te očekivane promene, osim što su zamenili, naravno, jedne igrače svojim ljudima, jedne inkasante drugim inkasantima. I ponekad kada Vučić govori o tome da ga neko napada, on u stvari kaže zašto mene napadate kada ja radim iste stvari kao i oni pre toga, a za te pre toga govori da su najgori na svetu, da su najveći pljačkaši, lopovi itd. Tako da ja ponekad pomislim da on u stvari isti taj žuti, samo malo presvučen u plavo-crvenu boju i nekako mu to u stvari predstavlja najveći problem, što on u stvari ništa novo nije uspeo da donese u politički život Srbije, osim što ga je radikalizovao, vođe nekom svojim nekim stilom koji je nasledio iz doba Srpske radikalne stranke. Ako je ovako već situacija, kao što Sloba objašnjava, kako onda tolika razlika u gledištu opozicije, pa recimo i dela ljudi koji rade u medijima i onoga što vidi vlast? Ovi kažu ovo je ikada najbolje, ovo je ikada najviše urađeno, najveći broj kilometara puta u gradu, u Beogradu, u drugim gradovima, a opozicija kaže ne, ovo je najgora vladavina u istoriji. Kako je moguće da je toliko baš različito gledište opozicije? Pa nije to sad neki patent ove vlasti i ove opozicije, to je uvek bilo tako. Ako se sećate, i u vreme prethodne vlasti, radikali, odnosno naprednjaci, su govorili da ne valja ovaj most na Adi, ne valja bus, ne valja ono, mislim, ništa ne valja. Mislim, prosto to je nekako imanentno opoziciji da kritikuje sve moguće. Mislim, zato postoje novinari koji bi morali da tu razluče šta je šta. Zato postoje mediji da bi to nekako rekli ovo je okej, ovo nije okej. A opozicija je, kako što bih se rekao, plaćena za to da kritikuje, mislim, plaćena. Zato, mislim, tako nekako shvata naša opozicija da je sve, da treba kritikovati sve što vlast uvedi, bez obzira da li ste možda vi također hteli da izgradite fontanu na Slavi, ali kritikovat ćete ovu koju su ovi izgradili, koja je u stvari nastavak tog projekta koji je, čini mi se, Đilas također najavio, samo što on sad kaže da je on tu hteo da napravi neke podzemne prolaze, pa da se to zatvara vikendom, pa da tu bude neki happening i tako dalje. I, mislim, ima tu i tako nekih apsurdnih situacija. Mislim, ja bih se samo nadovezao na ovo pravosuđe o kome smo pričali pre ovoga. Meni se čini da ima tu hrabrih sudija. Dobro je Sloba rekao da je tužilaštvo najveći problem, jer u tužilaštvu stoje ti neki razni predmeti. Mi smo ove godine imali, ajde, od hercegovačkih Sava Male, koja očigledno da je tu potrebna politička odluka da bi se to rešilo, jer svaka pametna vlast bi to rešila za 5 dana, ne bi držala to godinu i po dana i pravila sebi još veću štetu nego što jeste. Mislim, mogli su da... Mislim, to je moglo da se reši onog dana kada je Vučić, mislim, ako je on već vrhovni sudija u ovoj zemlji, kada je rekao da su u tome učestvovali neki organi gradske vlasti, neki ljudi iz vrha gradske vlasti. Moglo da se reši posle 3 dana, mislim. Ali mi smo ove godine imali taj slučaj tog davljenja novinara na inauguraciji, ne samo novinara, i tih nekih ljudi koji su s te strane protestovali protiv diktature. I onda je... Faktički, tužilaštvo odustalo da ih goni po službenoj dužnosti to obezbeđenje Srpske napredne stranke, u kome su, i to je postao slučaj, iako smo mi o tome pričali od prvog dana kad se to desilo, bar mi iz redakcija čiji su novinari tamo bili maltretirani, onda se dešava da se pojavljaju jednog dana te fotografije na jednom sajtu koji prodaje fotografije, drži ga naš čovjek, i mi kupujemo te fotografije, i objavljamo to, i tek kad su se te fotografije i kad su se lica tih ljudi pojavila, tad počinje tužilaštvo da se interesuje za to. Pre toga se nije interesovalo uopšte. Mislim,
I zove našu novinarku Lidiju Valter, koja je tu bila jedna od maltretiranih da da izjavu. I na kraju oni pre, čini mi se, dva mjeseca ili mjeseci i po dana izdaju saopštenje koje je faktički prepričano izjava Aleksandra Vučića o tome šta se tamo dešalo, da su u stvari ti momci njih spašavali. Ili ti nasilnici, da. Učinili dobro delo. Faktički, ja očekujem, pošto novosti dodeljuju, ja mislim da to početkom godine ona nagrada najplemenitiji po dvije godine, da će oni dobiti ove godine. A ima još nekih događaja, dakle, koji su važni, možda da, kad već smo u ovom sektoru pravosuđa, a vezani su za nepostupanje tužilaštva. Znači, za nepostupanje tužilaštva. Dakle, to je jedna stvar je vezana za istragu protiv Siniše Malog, dakle, gradonačelnika Beograda. Dakle, trebalo je utvrditi da li on zaista i na koji način je stekao imovinu. Dakle, na osnovu onog, rekao bih, dokumenta koji je izradila Agencija za borbu protiv korupcije. To je jedan slučaj. Drugi slučaj je slučaj ovog ministra odbrane Aleksandra Vulina. Dakle, i tu je tužilaštvo odustalo, dakle, od toga da do kraja sprovede istragu i da nam pokaže, dakle, da li je on zaista dobio taj novac, kako je dobio, kako je došao do te imovine i tako dalje. I bilo je još nekih, rekao bih, situacija kao što je finansiranje kampanja. Sam predsjednik Vučić je u onom intervjuu Insajderu ispričao model, dakle, finansiranja koje je protivzakonite. Dakle, meni je fantastično da niko iz tužilaštva na to nije reagovao. A tim pre što je opet, dakle, Agencija za borbu protiv korupcije vodila postupak provere. Dakle, u tom slučaju, ali je tužilaštvo procenilo da tu nema elemenata za pokretanje prave istrage. Dakle, problem je dakle, na tom nivou, a vidimo da ako se negde neki slučaj da dogura do nekog suda, sudije u nekim slučajima možda donose čudne odluke, u nekim slučajima donose razumne odluke, jer mislim na kraju dana oni sude prema onome što se predstavi kao neki dokaz, dakle, i to je to. Ja mislim da ne, mislim, to samo se nadovežem, da ne postoji sad sudija koji bi mogao da spava, da osudi nekog, da leži u zatvoru za nešto što nije kriv. Mislim, prosto, zato je tužilaštvo ima tu mnogo više manevarskog prostora da tu nešto prebacuje, pa traži dodatna, pa nešto muva pod pritiskom očigledno vladajućih struktura, dok sudija se potpisuje ispod te presude i to će ga pratiti ceo život. Mislim, prosto osuditi nekog za nešto što nije uradio ili za što nema dokaza je užas. Mislim, zamislite da ste u toj situaciji. Tako da sudije moraju da lome onako kako jeste po pravu i pravdi. Jer moraju i posle toga da spavaju, žive i rade. Pretpostavljaju da ova vlast neće biti na vlasti još 20 godina. Možda bi 10, ali 20. Možda 10-ak samo. A je li bilo nešto što vas je, recimo, šokiralo, toliko iznenadilo? Da li uopšte postoji više situacija? Evo, ti si sad pričao o davljanju novinara. Imali smo tu neverovatnu priču o tetki iz Kanade i tako dalje. Da ljudi prosto, građani, stanu i ne mogu da veruju šta su čuli. Ali, da li nešto vas, s obzirom da ste dugo jedan i drugi u novinarstvu, može više da vas iznenadi i šokira u Srbiji? Ili ima takva neka situacija? Pa, naš je posao zapravo da kada ono što jeste šokantno, to i predstavimo. Ne na nivou senzacionalizma, nego na nivou objektivne stvari. Znate, kada neko krši zakon, a u vlasti je, to je uvek šokantno za mene. Znate, znači, možda su građani oguglali i kažu, pa to stalno rade, svi to rade, kakve veze ima. Ali je posao medija da na to ukazuju barem. Da kažu, čekaj, ovdje je zakon prekršen. Ti si na vlasti, ti si prekršio zakon. Namestio si tender, donosi odluku koja je protivzakonita, nisi prijavio imovinu i tome slično. Znači, u tom smislu, sve ove stvari koje smo pomenuli, po meni su potpuno šokantne i u nekom normalnom demokratskom društvu to ne bi moglo da prođe tek tako. Mi smo specifični zaista po tome što kod nas to sve prolazi i vlast uspeva preko, rekao bih, kontrolisanih medija da to, rekao bih, zaspinuje celu stvar i da onda stvari koje su objektivni njihovi propusti u smislu prekoračenja, ovlašćenja, kršenja zakona pretvori kao neki, ne znam kakav napad nekih ljudi koje je neko poslao sa strane baš da bi njih rušili i tako dalje. Ne, drugovi moji, kad kršite zakon morate da odgovarate na sudu za to, a pogotovo ako ste javni funkcioneri, dakle ako ste ministri, direktori nekih agencija, predsjednici vlade, predsjednici i tako dalje. Dakle, tako da je meni svako kršenje zakona šokantno,
I ovaj, a to bagatelisanje s tim i zapravo govori da, da vlast zapravo to hoće, da, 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 hoće celu tu atmosferu da pretvori, uvek pretvara na taj nivo, pa to su svi radili, pa to nije velika stvar, pa kakva je sad to tema, pa zar je to stvarno najvažnije to što su nekog uvatili za vrat ili što je neko na, na vrh Pančićevog brda, Pančićevog vrha sazidao ovaj hotel tamo gde nije mogao da, da stavi kamen i tako dalje. Znači sve se ovaj, bagateliše. Kada ih uhvatite, njihova prva reakcija je da izbjegavaju odgovornost, a u drugoj reakciji vas napadaju da vi namerno to radite, da, da su mediji, novinari, opozicija koja hoće da ih sruši i tako dalje, što je naravno ovaj besmislica, ali u ovoj atmosferi, dakle, strogo kontrolisanih medija, ovih mainstream medija, vlastima to, rekao bih, dobro ovaj, uspeva, a na, na, na novinarima je u tim medijima da probaju da se izbore za neki, rekao bih, profesionalni pristup i da počnu konačno ovaj, bolje da rade svoj posao. Kakva je 2017. godina bila kad smo već kod medija u, u vašim kućama? Dakle, da li su kuće za koje radite bezbednije, sigurnije, bolje plaćene ili više urušene u odnosu na, primjer, na 2015. 16. Ili nema nekakvih promjena, Dražo? Pa nama inače nova godina prošla, počela tako što se, što su naprosto neka javna preduzeća, njih 7-8 iz Vojvodine s kojima smo mi sarađivali u svim režimima, počela da nam otkazuju neke ugovore koje smo imali s njima o oglašavanju. I mi smo o tome i ovaj, mislim, mi u početku nismo hteli da dižemo oko toga neku dževu, jer je procjena poslovodstva danas bila da ako sad mi kažemo da ovi otkazuju po nekoj političkoj direktivi, da će sad ovi što im nisu rekli da počnu da otkazuju. I mislim, to je bilo, ima, bilo je neke logike. A onda sam ja o tome pričao na nekim tribinama po sebi i to je neko čuo i objavio, čini mi se, na Twitteru ili na Facebooku. I onda je krenula lavina u baš u vreme onih protesta podrške Danasu i ljudi su počeli masovno kupuju Danas u to vreme i koji, mi inače imamo nevelik tiraž tradicionalno, jer smo prosto takva novina, ali u to vreme su bilo je nekako divljivo koliko su hteli da pomognu i čak su davali neki privatnici oglase iz inata i neki su hteli da daju oglase, ali da im izađe oglas. Mislim, to je neka izgleda, mislim, hoće da daju pare da nekako pomognu, ali da ne izađe oglas, da ne vide da se tu reklamirali. Neki su davali iz inata. Bio je čovjek iz Novog Sada koji je dao oglas preko cele strane i koji ima neku PR agenciju, čini mi se, marketišku i tako nešto, samo za to, evo, njemu ne treba oglas. I platio ga je da bi to izašlo, jer prosto voli Danas i hoće, mislim, ta situacija mu je bila, potresla ga je, mislim, prosto da ta neka vrsta, da sad ćete druga ste Danas koji, stalno govorite, taj Danas ne čitam, govori Vučić, pa onda, ne znam, taj Danas je smešno tiražna novina, pa taj Danas je nebitan, to niko ne čita, a stalno ih žulja taj Danas i stalno ih nervira. Pa što ako smo nebitni, onda nas pustite, mislim, da u svojoj nebitnosti mi uživamo. I ovaj, ove godine smo imali tih, te vrste ekonomskih pritisaka koje nekako smo uspeli da, da savladamo, mada mi recimo ove godine skoro svaki dan izlazimo na 24 strane, obično je naš format je 32 strane, i baš zbog toga što imamo manjak oglasa. Nekada se desi da dođe neki veći priliv oglasa, ali to je jedna vrsta ekonomskog pritiska, pošto oni nemaju neki drugi način sada nas pritisnu. Naprosto, tradicija Danasa je da bude kritička novina. Uvek je bila. I ovaj, sad ne mogu oni to da promene, niti mogu nekog da zovu, niti mogu. Znači, prosto to im je bio jedan od sistema da nas ekonomski pritisnu i nama su i kasnile plate i dan danas kasne par dana i smanjivane su i tako dalje. Mada mi smo mala redakcija žilava i prosto i ti osnivači koji su osnovali Danas su navikli da rade u raznim uslovima. U vreme Miloševića su oni napravili tu, taj list i znaju da, da prosto da plivaju u svim tim sistemima pod raznim pritiscima. I ja mislim da je cijela godina jeste bila neka vrsta pritiska na razne medije. Najveći pritisak je kad, kad predsjednik države debatuje sa novinarima i sa napisima iz tekstova. Ja shvatam kad je nešto netačno, a kad nešto što se njemu ne sviđa, pa on zbog toga da bi to, aj kad nešto je netačno, pa može i on da kaže, eto, ovo nije tačno. Ali on često polemiše s novinarima, polemiše s ekonomskim analitičarima. Zašto, ne znam, Ćulibrk je rekao ovo, što ne dođe ovaj ovde. I ovaj, prosto mnogo su opterećeni medijima, to se nekako vidi, mislim, zato što prosto oni kritikuju sve, sve medije koji, koji nisu njima skloni, a dva najgora medija u zemlji su vjerojatno Informer i Pink. Nikad nije rekao ni jednu, da je bar rekao jednu lošu reč da kaže, pa dobro, oni jesu, to jesu
kičaste televizije, nepristojne, ili ta Infomer je đubre od novina, mislim, kao što jeste, ali ne mora kaže đubre, ali on se prosto uživa što ga podržavaju ta dva čoveka, Dragan Vučićević i Željko Mitrović i prosto njegov neprijatelj je, ne znam, Sloba Georgijev i Jugoslav Ćosić i tako neki ljudi koji se bave nekim normalnim stvarima u novinarstvu, a uvek voli da istakne kako su mu prijatelji Dragan Vučićević i Željko Mitrović. Četiri njegova najbolja prijatelja su njih dvojica i ne znam, još jedan postoji, ne mogu setim, uvek to naglasi. Mislim, prosto čovjek... Da. Sad se ja zapetlju u priču, ali čini mi se da on nekako od njega nije mu neprijatno što su Pink i Informer faktički glasila ove vlade. Da, ja mislim da narod treba da zna da se ovde dešava, zapravo Draže je opisao jednu situaciju, dakle, u vezi sa oglasima. Mislim da možda ljudima to do kraja nije jasno šta sad, kakvi oglasi, šta se dešava. Dakle, ljudi treba znaju da je ovde oglašavanje, dakle, u medijima isto kontrolisano. I da zapravo to pokazuje koliko su ljudi koji su ovde u nekom biznisu, u nekom poslu, isto pod kontrolom ove vlasti. Dakle, čak i onda kada bi oni možda podržali neki medijski projekat, kao što je Danas, kao što je Vreme, kao što je NIN, dobro, NIN je na neki način vezan za veliku medijsku korporaciju, ili ne daj Bože, neke online portale kao što mi imamo u Birnu ili kao što kolege imaju Krik ili Insider i tako dalje. Kažem, i kada bi takvi ljudi poslali koji bi to podržali, oni osjećaju da to ne bi bilo dobro za njihov biznis, da oni ne bi mogli normalno da rade. Postoji ta vrsta straha, rekao bi, koja po meni nije opravdana, ali znate kako, ljudi koji vode velike poslove su oprezni i neće sebe da dovedu nikad u situaciju da gube. Tako da će pre da naprave dogovor sa vlastima, nego da uđu u sukob sa vlastima da bi podržali Danas, Vreme ili neki online portal koji se na kritički način odnosi prema ovoj, sledećoj, prošloj, bilo kojoj vladi, što je inače posao medija. Tako da meni to mnogo više zapravo govori o lošoj situaciji u državi i o stanju demokratije. Dakle, stanje demokratije je inače nešto o čemu se ovde uopšte ne govori. Dakle, predsjednik Vučić, premijerka Brnabić, ministri u toj vladi, dakle, u ovih 5 godina, ja mislim da su zaboravili tu reč. Znači, da je to neka strana reč. A ja mislim da je to zbog toga što je iz njihovog osjećanja unutrašnjeg, dakle, odakle su potekli, dakle, Srpske radikalne stranke, to primereno. Dakle, to nije demokratska struktura, nikad nije bila, nikad im to nije bilo potrebno, nikad im to nije značilo i tako se i danas ponašaju. Znači, njima to što se zove neka demokratija ne znači ništa. I oni se, i kada gledaju svet gde postoje loši primjeri, gde se loše stvari dešavaju, oni se hvataju za to i kažu, pa eto, koji tamo, ko da je to važno? Važno je da bude stabilno, stabilno, stabilno. I sada je Vučić instalirao, dakle, tu frazu, on stalno govori o nekoj stabilnosti, a niko ne govori o demokratiji. A mi smo 2000. godine jedan režim koji je bio autoritaran smenili da bismo išli ka nekoj demokratiji, da bismo pravili neko demokratsko društvo. I cela njegova priča o ulasku u EU je zapravo, bi trebalo bude priča o razvoju demokratije i demokratskih institucija, što podrazumeva, dakle, slobodu. Dakle, slobodu izražavanja, slobodu oglašavanja, slobodu biznisa, svih mogućih, dakle, sloboda koje su ovde zapravo suspendovane tim strahom, tom pričom o potrebi da se bude stabilan, da se okupimo valjda svi oko jednog čoveka, oko jedne grane, da se držimo od toga, jer ne znam, sa svih strana nas valjda napadaju, pritiskaju i mi sad nemamo vremena da se bavimo tim glupostima kao što su neke demokratske institucije, nego moramo da čuvamo tog čoveka i nas sve dok ne prođe taj neki, ne znam kakav, tornado. Dobro, to nije prvi put, svakako smo imali sličnu situaciju, ali... Oni hoće prosto da stvore atmosferu, mislim, takva atmosfera je stvorena u društvu da se ljudi uvek pitaju. Mi smo imali, evo, prodavali smo ovaj Koraksov novogodišnji kalendar. I onda se desi da nam neki distributeri kažu, pa mi ovo ne bi mogli da prodajemo zato što, ne znam, nije u celofanu, recimo. A neki pristanu, iako nije u celofanu. Očigledno da postoji taj neki strah. Mi smo imali, recimo, na sajmu medija slučaj da dogovorimo kompenzaciju. Imali smo štand na sajmu medija koji se održava paralelno sa sajmom knjiga. I mislim da si i ti bio gost na nekom panelu. I mi se dogovorimo da nam neka firma da video vol, a da napravimo, da oni na našem štandu promovišu tu svoju delatnost. I ništa, mi im napravimo materijal koji će se emitovati na tom video volu i oni kad su vidjeli materijal, na materijalu su bile najave za tribine, ne znam, Kesića, istraživačkih novinara,
bili su Marko Vidojković i Nenad Kulačin i bile su Koraksove karikature. I oni su rekli, pa mi ne smemo ovo, mi smo mlada firma i prosto ne smiju da emituju, mislim, da budu na štandu gde će se emitovati na štandu, gde će se emitovati na ekranu karikiran Aleksandar Vučić, odnosno Koraksove karikature. I prosto postoji jedan strah koji nije to zato što je to njima neko naredio, nego da su oni vide da je takva atmosfera u društvu, da bi možda mogli da imaju problem zbog toga što su bili na našem štandu. A kako onda premijerka Brnabić, verujem da se nikako ne bi složila sa vama dvojicom, i pre nove godine u jednom intervju to rekla, evo i sad je to ponovila, da misli da u Srbiji nema dovoljno objektivnih novinara, po tim verovatno podrazumeva da su novinari ili za ili protiv vlasti, a i da ne vidi čega novinari imaju da se plaše u Srbiji. Kada je ona postala premijerka, čak i jedan deo opozicione javnosti je imao neku vrstu optimizma, pa i zbog tog njenog nastupa u Skupštini kada je obećala digitalizaciju, dakle, za vreme ekspozea. Šta se to sad desilo za tako kratko vreme, pa eto sad premijerka apsolutno misli da novinari nemaju problema? Dobro, znate šta, znači, jedan od velikih problema koji ima ova vlast Aleksandra Vučića jeste problem koji su ovi mi mali mediji njemu napravili, objektivno. Tom pričom, dakle, o zatvorenoj medijskoj sceni, o kontrolisanim medijima, zato što to realno postoji. Sad se oni sa tim bore, suprotstavljaju i tako dalje. I imaju prosto obavezu da to stalno objašnjavaju, bilo da govore ovde sa nekim medijima, bilo da odu bilo gde u svetu, da odu da mrdnu, ih pitaju, čekaj, šta je tamo, šta se dešava sa tom medijskom scenom, i to je vrlo neprijatna tema za njih. Kakvo je mišljenje Ane Brnabić o medijima? Ne znam kako bih to komentarisao. Dakle, evo, rekla je kako je mišljenje. Ima mišljenje, okej, dakle, to je njeno mišljenje. Ja mislim da je mnogo veći problem što ona ima u stvari u svom delovanju malo politike. Dakle, ona je ipak na glavnom političkom mestu u državi, a najmanje se bavi politikom. I mislim da je to mnogo veći problem, da bi ona trebalo više time da se bavi, a manje ocenom kakvi su mediji, da li su ovakvi ili onakvi. Opet se vraća na priču o demokratiji i demokratskom sistemu, da je ovde demokratija, ona bi samo rekla mediji su slobodni, svako može da pita i da piše i da kaže šta želi i da misli i tako dalje. Time bi se svaka, dakle, rasprava okončala. Čim se uđe u ova sitna crevca, u raspravu koja zapravo i nije njena tema, dakle, nije njena oblast. Ona ne može da, kako da vam kažem, ona nije ekspertkinja koja možda govori o stanju u medijima. Znači, ona može da kaže da li je ona kao premijerka otvorena, dakle, prema svim medijima, da li je njena vlada otvorena prema svim medijima. O tome kako njena vlada postupa prema medijima može lako da se vidi gde se pojavljuju njeni ministri, gde daju izjave, gde gostuju, na kojim televizijama i tako dalje. Izvinjam se, ministri, tu taj luksuz i mogućnost da kažu mi nećemo u neki mediji, pogotovo recimo na javni servis. Pa ne, ja vam upravo to govorim. Dakle, to govori o tome, dakle, ona bi odatle trebalo da krene. Dakle, ne da se bavi ocenom medija. Može i to, naravno, niko ju ne brani. Ali prvo neka nam pokaže kako njena vlada, njen kabinet se odnosi prema medijima. U javnim nastupima, to je jedan nivo, i drugi nivo koji građani ne vide, a koji novinari koriste, to je recimo brojni zahtevi koje mi šaljemo za informacije od javnog značaja, po slobodnom pristupu informacije od javnog značaja. Dakle, samo BIRD vodi nekoliko upravnih sporova protiv vlade. Danas je dobio jedan spor pre godinu i po, dve dana. Da, dve. Jeste. Znači, mediji tuže vladu zbog toga što oni ne žele da dostave podatke, nego oni ne žele ni da odgovaraju na pitanja. I to je onda problem. To je apsolutna diskriminacija koju ta vlada sprovodi prema nekim medijima. I sada vi imate situaciju da, na primjer, vi probate da komunicirate s njima i da kažete, recimo, to, pa evo, ne znam, evo, dajte, evo, dođite kod nas da uradimo mi ovaj intervju. Oni će vam reći, važi, uradit ćemo taj intervju ili razgovor, ali ne možemo sad, nego bit će nekad kasnije i tako dalje. I vi sad kažete, na primjer, pa dobro, okej, ja razumem, nova godina je, gužva je ovo ono. I onda vidite da se, naravno, oni pojavljuju tamo gde je njima interesantno, važno, gde misle da će ih videti ono biračko telo koje je njima potrebno. I kad sve to negde skupite, vidite zapravo opet da ova vlada, kao i prethodne vlade Aleksandra Vučića, ovo je, ja mislim, njegova peta vlada u ovih 5,5 godina, se na isti način ophode. Dakle, oni imaju
postoje privilegovani mediji, to su PR mediji, PR mediji vlade, gde se on pojavi i ispriča svoju priču od 3 sata, publika mu aplaudira, to gleda 1,5 miliona ljudi i tako dalje, sve je super i to rade i njegovi ministri koji se ne pojavljuju, dakle ne pojavljuju se ni na drugim televizijama i vrlo retko u nekim medijima koji su okarakterisani kao opozicioni i tako dalje. Što mislim da nije dobro i da bi ona, dakle, puno pomogla svima nama kada bi sa svojim kabinetom, kada bi ohrabrila, dakle, ljude koji rade s njom u vladi, da budu otvoreni prema svim medijima na jednak način, dakle, da ih ne diskriminišu. Kako je stanje institucija u Srbiji bilo u 2017. i evo, s tim ćemo negde i završiti tu retrospektivu prošle godine. Aj, recimo, da krenemo najprej od parlamenta, pošto je tu definitivno se desilo nešto što ranije godina nije, to je da je parlament zasedao manje nego ikada i kada je zasedao vrlo malo se radilo zbog stalnih tih sukoba. I tu smo imali takođe jake optužbe vlasti prema opoziciji i opozicije prema vlasti. Ko u parlamentu može da bude odgovoran za te sukobe? Dakle, da li opozicija ne radi dovoljno, da li opozicija pokušava da zaustavi parlament u radu, kao što smo to često slušali od predsednice Maje Gojković, ili ipak vlast na nedovoljno dobar način uspeva da održi stanje u parlamentu? Hoću ja ili Draža? Ja sam već govorio. Draža. Evo, Draža, možda ću ja da se nadovežem. Pa incidenti u parlamentu nisu isto ništa novo toga. Bilo ovde od kad je konstituisan taj višestranački parlament 90-ih, uglavnom su glavni akteri bili ovi radikali, ovi današnji naprednjaci. Jel? Bilo i drugih aktera, ali oni su nekako bili dominantni. A meni se čini da sad mi imamo situaciju da recimo u toj skupštinskoj većini Srpske napredne stranke imamo potpuno robotizovane poslanike. Vi nemate, tamo možda imate 2-3 poslanika koji iskaču, koje znate. I videli ste ovo poslednje što se desilo kada su podneli onu gomilu amandmana potpuno istog sadržaja koje su neki učili na pamet, neki čitali sa papira, a to je bilo 2 rečenice ili 1. I vi imate jednu vojsku koja diže ruke samo i tu nema, čim imate vojsku koja samo diže ruke, tu nemate nikakvu normalnu raspravu. Opozicija tu pokušava da nekako talasa i da skrene pažnju. Mislim, prosto ja ih shvatam i motive opozicije da tamo napravi nešto što bi ličilo na incident. Ne znam, Saša Radulović ove godine nosi onog Pinokija, pa ne znam, Boško Obradović je uno kamen, pa to smo sad kod Kesića baš u mnogovišnjoj emisiji gledali, ne možda se sjetiti svih tih ludosti koje su se dešavale, ali opozicija nekako, pošto parlament se obično prenosi direktno, pa i prosto to ne može ni da se prećuti što se desi u parlamentu, pa gleda na neki način, skrene pažnju na sebe i prosto doživljava parlament kao jedno od retkih mesta u državi gde mogu da prosto objasne svoje ideje, a ako ne mogu da ih objasne, bar da skrenu pažnju na sebe da budu vest. I mislim da tome i služi parlament, da ga Maja Gojković vodi onako dosta diletantski ili prosto ne želi da bolje ni da ga vodi, jel? Ali parlament je u stvari, to nije ništa novo, slika jednog društva i ovo društvo jeste takvo, imate jednu ogromnu, imate jednu većinu koja ćuti i imate neke tu sporadične grupice koje talasaju i prave neke rusove ponekad. A ja bih dodao samo na to, dakle, da mi imamo kao nikada zapravo do sad u parlamentu, i to je razlika u odnosu na neke prethodne parlamente ovih 27 godina više stranče u Srbiji, da se većina ponaša zapravo kao opozicija. Znači da mi imamo situaciju da imamo ogromnu parlamentarnu većinu, ne znam koliko oni imaju, 156 mandata ili tako dalje, sve te njihove koalicije i tako dalje. A da oni su stalno u toj defanzivnoj, znači oni nastupaju kao da stalno neko njih tu nešto napada, juri, optužuje i tako dalje. Dakle, imate jednu opoziciju koja je vrlo slaba, razdrobljena, čak i po tom poslovniku koji su sami u prošlosti na taj način doneli, pa su sad sebi napravili problem jer nemaju dovoljno vremena. Hoću da kažem, vlast ne dozvoljava postojanje opozicije. O tome se radi. Svojim delovanjem. I oni su namerno instalirali likove kao što je ovaj Martinović. Znači, to ni u jednoj pristojnoj sredini. Znači, po meni, ti ne možeš sebe da nazoveš demokratskom strankom, za koju verovatno bi Vučić rekao da je ta Srpska napredna stranka, da su oni neka demokratska stranka. U smislu da se zalažu za neku demokratiju. Stalno priča o tome da će da ide u Evropsku uniju. Znači, nemoguće je da takav čovek ima značajno mesto u tvojoj poslaničkoj grupi. Ili onaj nesrećni Marijan Rističević.
Dakle, to je bruka sramota, da Maja Gojković, znači način na koji ona vodi, ili onaj koji nju menja tamo, više ne znam ni kako se svi zovu. Veroljub Arsić. Dakle, to je, Veroljub je još u redu, on je vremenom neke stvari naučio. Ali to je strašno, dakle, da vi nemate osjećanje da vi u parlamentu zapravo treba da pravite mesto za neki dijalog. A pogotovo kada ste toliko nadmoćni. Znači, kada ste toliko nadmoćni. I ako hoćete da imate normalno društvo, morate da oslobodite prostor i za druge glasove. A ne, da, čim se pojavi, znate, to je, naš parlament je kao ona igra koju deca igraju, kad ono, ima, drže dva čekića i ovamo iskaču glave i onda ti treba da udaraš ono da ovaj ne iskoči. E, to radi Maja Gojković u parlamentu sad sa svojom ovom poslaničkom grupom. Znači, čim se pojavi neki glas iz opozicije, oni ga udare čekićem po glavi, ovaj da sedne ovaj dole i da se ne čuje. Tako da to prosto nije dobro. S druge strane, mislim da se to pravi namerno, da bi, recimo, na proleće ili za mjesec dana vlast imala neki argument da kaže sad ćemo da idemo opet na ove parlamentarne izbore, vidite, to je tamo haos, ovi su, to su ludaci, ovi iz opozicije, tu ne može da se radi. Evo, mi smo lumene doveli u parlament, kao što je Martinović, čovjek koji je doktor nauka, koji može čuda da napravi u toj zakonodavnoj oblasti, ali mu ne daju ovi nespretni i nevaljali ljudi iz opozicije, daj da ih izbacimo ovo iz parlamenta, da bi onda tako procvetala demokratija na krilima Marijana Rističevića, ovog Martinovića i Maje Gojković. Tako da to je, rekao bih, jedan kontrolisan i ovaj strateški određeni haos, dakle, koji se tamo ovaj proizvodi. A onda imate, recimo, zanimljive stvari, kao onda, na primjer, RTS pravi debatu na, kao gdje pozove, ne znam, predstavnike opozicije i vlasti u neki dijalog, u upitnik, gdje onda raspravljaju da li je ovo normalno što se dešava u parlamentu. I onda mi nemamo raspravu, recimo, o zakonima, što je, recimo, mnogo veći problem. Znači, vi nemate raspravu o zakonima. Oni donose neke zakone bez javnih rasprava, po hitnom nekom postupku, izmišljaju neka dualna obrazovanja. Ovaj menja ceo sistem obrazovanja tako što je sve dodelio sebi. Mislim, na gospodina Šarčevića. Znači, vi ništa više u obrazovanju ne možete da uradite da on lično ne aminuje i tako dalje. Dakle, sve se to dešava i sve će to da donese velike posljedice po život svih ljudi u ovoj zemlji. A da mi ništa o tome ne znamo, nego se bavimo time, jesi vidio šta je ovaj ovom rekao, da li mu je rekao, šta mu je rekao, ko je bio tu, da li je bio duhovit, nije, da li je ovaj vređa i tako dalje. Kao nekom crvenom filmu, da. I to je sve, kažem, namešteno da bi se glavne teme ovaj, gurnule pod sto, da se o njima ne bi pričalo, a da se zapravo taj haos svuda proizvodi u svim sferama i da onda, kažem, onda se pojavi jedan čovjek koji kaže, ovo, ljudi, pogledajte, samo sam ja normalan, samo sam ja stabilan. Samo ja donosim stabilnost. Vidite da ovo okolo, to je sve jedno ludilo. Vi ljudi poveruju prosto to. Kažu, jeste stvarno bolje onda bude da njega poslušamo nego vidi ove sve okolo. Ko zna šta još može danas nađe. Danas je objavio da će 4. marta biti izbori za grad Beograd. Oni su naravno redovni. Super da se ranije nismo dogovorili da budeš gost u ovoj emisiji, ja bih morao danas da te zovem preko reda. Dakle, koliko je izvesno da će to biti 4. Pominjao si 11. marta? Pa, pominjao si 4. i 11. ima posle, još dolaze neke nedelje u martu. Mislim, to je prosto spekulacija koju je neko od naših novinara saznao u nekim krugovima. Sad ja ne bih mogao o tome da vam ispričam nešto više, ali ja mislim da će oni, ako procene da treba što pre da bude ona blitzkrieg kampanja, pošto je opozicija, ona se nekako konstituisala, ali još nije načisto u kojim će kolonama i kako izlaziti. Ali prave se neke tri, čini mi se, grupe. Da će oni prosto gledati da kampanja bude što brža, kao što je bilo i za predsjedničke izbore, da prosto to ovaj završe, ako ne odluče da je raspišu i parlamentarne, a i to će vjerojatno proceniti na osnovu toga. Ja mislim, znam pouzdano da Vučić ta istraživanja dobija na dnevnom nivou i gleda šta bi, ko bi tu mogao da izleti iz parlamenta od opozicije. Prosto, mislim, prosto to je čista praksa i interes njegov da oslabi opoziciju barem u parlamentarnu i da možda i u svojim redovima napravi s ovim koalicijnim partijama neke druge dogovore. Sad smo imali Maja Gojković, koju smo pominjali malo pre, dakle, predsjednica parlamenta je juče rekla da se više ne raspravlja u SNS-u o parlamentarnim izborima, ali evo i opozicija i novinari i dalje pričaju o tome da su mogući ti parlamentarni izbori. Dakle,
ne bi ih isključio ti za početak, pa ćemo vidjeti. A to je već divljivo koliko oni, ne znam, prvo je Vučić pričao da oni njega ubeđuju, on je jedini protiv. Pa mislim, ja mislim da to zavisi od te procene kako će oni proći, da će im to pomoći da u Beogradu prođu bolje i kako će uopšte proći ako dođe do glasanja za parlament, da li će to biti, značiti više poslanika za SNS. Sigurno neće raditi da bi situacija ostala na ovom sada. I prosto to zavisi na koju nogu ustane Vučić, da li na levo ili na desnu i kako proceni. A to što ovi svi ga ubeđuju, to je više pokušaj da se dokaže da eto, u toj stranci postoji neki dijalog i neka demokratija. Mislim da ne postoji. Zašto bismo imali sad parlamentarne izbore kada, evo, pominjali smo na početku ovog razgovora, imamo novu premijerku i novu vladu od juna meseca. Dakle, to je za manje od godinu dana to bi već bila bivša vlada i išli bismo ponovo na izbore. Da, ja mislim da su ljudi već zaboravili kad su bili prošli izbori za parlament. Ja ću da podsjetim, bili su 24. aprila 2016. godine. Ako bi bili ovog proleća, to znači da bi ta neka nova većina imala dve dodatne godine, što bi se poklopilo, na primjer, sa mandatom predsjednika Republike, dakle Vučićevim mandatom koji traje 5 godina, dakle od 2017. do 2022. Tako da to bi bila jedna zgodna stvar, kupovina vremena, mogućnost da on na konto toga odlaže donošenje nekih odluka koje mora da donese možda već ove godine, koji se tiču izmene Ustava i nastavka takozvanog dijaloga sa Prištinom. Dakle, to su teške stvari koje on mora da uradi, koje se obavezao da će da uradi, ali mu se naravno ne sviđa, jer misli da ako bi završio stvar sa Kosovom, da onda gubi jedan važan adut u svom odnosu sa takozvanim zapadnim partnerima. I možda se plaši da ako bi ta stvar bila na neki način izvesna, završena, da bi on onda postao nebitan, dakle, u njihovim očima. Tako da je, rekao bih, za njega i za njegovu stranku dobro da oni opet organizuju izbore. A sad je pitanje kako ćemo mi kao društvo na to da reagujemo. Meni to ništa ne bi me uopšte, dakle, iznenadilo. To je manir ove vlasti. Ja sam to više puta govorio i ponavljam sad opet. Dakle, to su permanentne kampanje i 6 meseci između toga postoji neki život gde se nešto u Srbiji dešava. On je uspostavio taj režim. Najbolje se snalazi, mislim, na gospodina Vučića, dakle, u kampanjama. To je njegova omiljena disciplina. I ja se negde šalio, rekao sam da bi on u stvari, da je pravi tip, sad on bi u stvari trebalo da podnese ostavku na mesto predsjednika Srbije i da raspiše sve izbore. Dakle, u Republici, dakle, i za Beograd, i za Republiku, i za predsjednika Srbije, a da se on kandiduje za gradonačelnika. Jer to je jedino mesto gde nikad nije pobedio, a nikad nije Đilasa pobedio. I sad, pošto je on čovjek pobednik i voli sve da pobeđuje i ne voli da ostavlja te stvari nezavršene, ja mislim da bi bilo logično, recimo sad, da se on kandiduje za gradonačelnika, za gradonačelnika Beograda, da pobedi Đilasa, da mu prosto u biografiji to ostane čisto. A onda već sledeće godine može ponovo da raspiše izbore za predsjednika Srbije i da se vrati na to mesto i da nastavi tamo gde je stao. Pa da, mislim, ovo bi je stvarno bilo, jer uvek kaže, najmlađi sam pobednik šahovskog turnira u Zemunu, u vojsci sam bio najbolji vojnik, u Londonu najbolji radnik, na Palama sam najbolji izveštavao, to ne pominje. Dakle, i sve prvi i najbolji, samo Đilasa nikad nije pobedio. Možda je ovo sad, kad je već se ohrabrio da se vrati u politiku, možda je ovo sad trenutak. Ja bih ohrabrio, ja bih glasao za takvu odluku. Imamo još nekoliko minuta. Beogradski izbori su definitivno prvi koji nam idu. Prvo, veliko političko uzbuđenje. Ko zna koliko ćemo ih imati u ovoj godini, ali ovo je izvesno. Dakle, na ovoj strani gde je vlast, tu nema mnogo nedoumica. Prilična je gužva ispred predsjednikovog kabineta. Ko će sve na tu listu? Još se razmišlja, čini mi se, u SPS-u da li da nastave sa ovom koalicijom
iz Mionice nekadašnjom crveno-crnom, kako su je zvali, ili će i oni ići sa SNS-om. A na ovoj opozicionoj strani prvi put se, čini mi se, posle nekoliko godina pojavila neka nada da oni zajedno mogu da pobede. Bila je priča da se ide u jednoj koloni, ali imat ćemo barem tri. Dakle, to je jedna koja je okupljena oko Narodne stranke i Pokreta slobodnih građana. Njihov kandidat biće Dragan Đilas. Na drugoj strani je Demokratska stranka i Nova stranka sa Draganom Šutanovcem. Imamo Šapića koji po nekim istraživanjima takođe dosta dobro stoji. Imali opoziciju i naravno vidjet ćemo kako će biti na ovoj desnoj strani, gde su Dveri, Radikali i DJB se još dvoumi. Ima li opozicija zaista realne šanse da pobedi? Čak i predsednik često kaže, mnogi bi rekli ironično, da su oni već te izbore izgubili. Šta misliš, Dražo? Pa ja mislim da su oni, samo to opterećenje vlasti tim izborima i stalna kampanja i pre nego što su raspisani protiv mogućih kandidata i protiv mogućih nosilaca lista na tim izborima pokazuje da oni brinu. Zašto brinu? Zato što meni se čini da je Vučić na ovim predsjedničkim izborima u Beogradu dobio negde oko 320 ili 350 hiljada glasova, a tu izlazi oko 950 hiljada ljudi. I tu mora se napravi neka računica. Ja ne sumnjam da će i da SNS i njihova lista izgubi na tim izborima, da će oni gledati da prosto iz svih oružja naprave koaliciju sa možda Šapićem ili nekim, ili da potkupe nekog, ili mislim da njihov interes naravno nije da izgube Beograd, jer bi to značilo da su ranjivi. Oni, mislim, stalno hoće da zaokružuju vlast. Oni izbori... Evo, to jeste sudbinski, ako izgubiš Beograd i mesto gradonačelnika Beograda... Pa dobro, to kao istorija pokazuje da je odatle krenulo, ali to može prosto da bude jedan pokazatelj da oni mogu da izgube negdje izbore. Vi vidite da oni slave izbore od mesnih zajednica do nekih opština i opštinica i, mislim, ne da slave, nego to predsednik države drži konferencije za štampu kad pobede u četiri opštine i kad pobede u mesnoj zajednici u Šapcu. I to je, mislim, prošle nedelje smo Sloboja bili u jednoj emisiji, pa smo pričali o tome da će uskoro i kućni saveti da moraju da imaju neke lokalne odbore Srpske napredne stranke koji će vjerojatno objašnjavati kako je veliki uspjeh što su pobedili ovde, ne znam, u bulevaru Despota Stefana ili tako negde. Nekako su mnogo opterećeni svim segmentima vlasti. Kada su oni sad u nekoj revoluciji osvojili vlast, oni su došli na vlast pre 5 godina, to više nije, mislim, kad će biti 6 godina. Opterećeni su tom vlašću kada su revolucijom nekom došli i sad to je kao neka revolucija vlast koja mora da uzme sve, i medije, i opštine, i mesne zajednice, i kućne savjete i tako dalje. I oni i dalje u određenim trenucima vidite da se oni ponašaju kao opozicija prethodnoj vlasti. I stalno govore, ovo je radila prethodna vlast, ovo su oni. Mislim, nikako, pa vi ste već 6 godina na vlasti, ovo je već, to je ozbiljna vladavina, mislim. Vreme je da nekako podvučete crtu i da vidite šta ste za tih 5 ili 6 godina uradili, a ne samo da ono ima Bauk, sad će Đilas da dođe, pa će, ne znam, da vam pokrade sve. Mislim, oni stalno imaju neku opoziciju, a vlast su, mislim. Može li ponovo Siniša Mali da bude gradonačelnik? U javnosti nekako takva atmosfera vlada da je on već u kampanji, a i čini se da je predsednik države promenio stav koji je imao letos da će ga smeniti, pa smo to nekako već zaboravili. A sad je ponovo najbolji gradonačelnik u istoriji, je li tako? Da, Vučić je duhovit tip i on, mislim, da se zabavlja sa ovim tamo likovima kao što su Siniša Mali i slični, onako kako mu odgovara. Od dana do dana zavisi, verovatno. Tako da je to jedan od načina da njih isto kontroliše, da ih drži blizu na uzici i to je. Tako da mislim da to manje više nebitno. Ta lista će se zvati najbolje za Beograd Aleksandar Vučić, na primjer. Nebitno. Kao što će se zvati to za kućni savjet, isto će se zvati. Neko će se pojaviti i reći, ja sam, mene je poslao Aleksandar Vučić da ovde budem upravnik zgrade. Pozdravljam vas predsjednik. Tako je, pozdravljam vas predsjednik i tako dalje, glasite za mene. Znači, to je nebitno. Potpuno, mislim da je mnogo važnija ova druga stvar. SNS zna da u Beogradu nema većinu, ne apsolutnu, nego nemaju većinu. Znači, oni će uspeti da uz pomoć svoje partijske mašine dobiju dosta glasova u ovim rubnim, rekao bih, delovima grada. Međutim, u ovim centralnim opštinama mislim da oni nemaju velike šanse, ali nema velike šanse ni opozicija ako vrlo brzo ne krene što da radi. Dakle, šta bi to značilo? Pa da počnu da idu u tu kampanju. Dakle, ovo što je Draža malo čas rekao, brza kampanja. Niko nije sprečavao
recimo u kampanji za predsjednika Srbije, ove kandidate koji su se pojavili, da budu u kampanji godinu dana pre toga? Jel se znalo da će biti tih izbora? Kao što sad znamo, mi znamo da će izbori za Beograd biti, kalkulisalo se, o, pomerit će on za decembar, skratit će ovo ono. Vidimo da je to bila prazna priča. Znači, oni su, kad im je vreme, što se kaže, znači, kad im je vreme. Znači, tebe ništa ne sprečava da ti radiš, da obilaziš grad, da obilaziš mesta, da obilaziš zgrade, pijace, ovo ono, da animiraš ljude, da one ljude koji inače, koji su digli ruke, kojih je većina, dakle, u Beogradu, koji apsolutno ne zanima ih, neće ni da razmišljaju o tome. Dakle, da njih nekako motiviš, da im kažeš, da im objasniš da je važno da ovoga puta ovaj odu na svoje ovaj biračko mesto i zaokruže nekoga ko nije sadašnja vlast. Tako da ja mislim da mnogo više u ovoj kampanji, u ovim izborima za Beograd, znači za Beograd, zavisi od ljudi koji se deklarišu kao opozicija nego od Vučića i Siniše Malog. Ja mislim da su oni apsolutno ono dosigli neki maksimum. Oni imaju sve resurse, imaju ljude, šta god hoćete. Znači, sve to ponavljati sad kako oni imaju, to je besmisleno. Ova druga strana mora više da uradi da ona animira građane, da je podrže i da, naravno, dobro se organizuju, da ti izbori na brojanju i da tako da, znači, ne budu, da tu ne bude spornih stvari. Možda će napraviti neki rezultat koji će im dati priliku da možda naprave vladu, gradsku vladu od aprila. Da li je to moguće sa tom jednom listom ili sa dve, tri? Pa ja ne znam za šta, ja nisam sad ono politički strateg da govorim. Ja bih vam rekao kao građanin koji ima neko političko iskustvo, dakle živiš ovde pa znaš, ako je cilj taj samo srušiti neku vlast, mi smo to videli kako ovde funkcioniše u dva navrata, jedno je bilo 96. Ovaj drugi put 2000. godine, tad je bila jedna velika lista. To on to govori. Ako je cilj nešto drugo, onda je nebitno. Dakle, da li su tri ili četiri kolone. Stara je tema u srpskoj opoziciji da li se ide u jednu ili u tri kolone. Kad god oni koji su obarali vlast uvijek su išli u jednoj koloni. Pa sad kako će se ovi organizirati i dogovoriti, to ćemo vidjeti. Hvala vam što ste bili prvi gosti razotkrivanja u 2018. godini. Bilo mi je stvarno zadovoljstvo i nadam se da se uskoro vidimo. Poštovani gledalci, mi se vidimo ponovo 11. januara i tada ćemo imati ne ovoliko zanimljive goste. Verovatno će biti neko iz sveta politike pa će nam malo pokvariti atmosferu, ali bit će i neko iz sfere umetnosti. Vidimo se 11. Svako dobro.